Ljudi moji lepi i nadam se dragi, dobrodošli u još jedan has, Lifer has za 100 kinti. To što se, to jest sastojci koji su nam potrebni za ovaj has, nalaze se u ovoj ovde kesi. Tako da sad ćete da vidite šta je to novo što je moj genijalni um, jel te, shvatio, to jest skontao. Ovako, prvo imamo pola leba. Znači, pola leba. To može da se kupi u svakoj prodavnici, što se kaže piljari. Znači, ne možete da odete u neki hipermarket koji ima lanac, ono razumeš, i da tražiš pola leba, zašto njih zabole kura se daju pola leba, daći ti ceo, pa si ti posle snalazi, razumeš. Nego, odeš u prodavnicu iza ćoška. Ako ne znate šta je prodavnica tu iza ćoška, onda niste s Balkana i onda ne morate da gledate ovaj klip, zato što ako ste negde tamo preko, vama ne treba kaza 100 dinara, imate keša. Znači, mi koji smo odavde, pola leba, 20 dinara, oko 20 dinara, zavisnosti koliko košta ceo hleb. Znači, pola leba je pola od celog hleba. Tri paprike, bato. Tri paprike. Jedna paprika košta 11 dinara. Sad je leto, razumeš. Ja sam uzeo u istoj prodavnici gde sam uzeo i pola leba. Ako odeš na pijacu, možda nađeš možda jeftiniju papriku, nemam pojma. Znači, uglavnom, treba tri paprike, znači 33 dinara. I ovih 20 to je 53 dinara. Znači, i, pa je sad ovo, gozba, pa to. Tri jaja. Jedno jaje košta oko 12 dinara, znači ovo je 36. Tri jaja, tri paprike i leba. Leba i jaja su ključ opstanka u ovakvom teškim okolnostima po našu zemlju. Znači hrana, neobično li zdravo, 23 milijarde. Šta se radi i kako se priprema ovo? Pa je sad ovo. Znači, prvo se uzme burez, tebra, daska, znači. Jel kapiraš ono? Znači, ako kapiraš, reci mi da kapiraš, brate. Da mi može veliki jebe, da se teško. Paprika. I sečeš ovo što, ona je sad tako dizajnirana malo jebeno da ova drška ima armaturu, to jest armirana i seže u dubinu paprike. I sad ti to mora da izvadiš ovako neko, razumeš? To ti ne treba, znači to se ne jede. Jeste da smo sirotinja, ali nismo toliko da jedemo ovu semenku odavde. Druga, znači... Druga paprika, isto to. Znači, osečeš ovako, izvadiš ovo govno, malo ga džarneš, ovamo razumeš da izađe to sve, to seme, što je neko semenjivo. Dok Japanci ne izmisle papriku bez semenke. I treća isto to bi sto, a sad, mislim, ono, ako neko zna bolji način da se to očisti, slobodno ne koristi, ovaj. Sada se svaka paprika seče, znači kako se seče paprika, može ovako, pa ovako, pa ovako, pa onda spojiš i rokeš ga ovako, razumeš. Znači na neke kockice, prugice, može čak i na kolo, to je totalno je nebitno, razumeš? Sledeća fora, znači, isekli smo paprike. Jel ti kapiraš da smo isekli paprike? Znači, uzima se neka posuda, nešto tipa ovo, stavlja se na špored. Ne treba voda, znači, besplatno. Ali struja nije besplatna, tako da jebi ga, palite kamen o kamen, ja sad pošto mogu da se kurčim, imaš pored Sloboda Čačak, poslednja reč tehnike, ja mogu da to pravim tu, razumeš? Surduk će malo ulja, kako ako nemate ulja, nije problem, može i bez ulja. Znači, može bez ulja, samo što će malo se zalepi za tiganj, ali ostruže se to, razumeš ono. Ili nađe neki stari tiganj, jebi ga, ono, kapiraš. Znači, pošto je ovo vruće toliko da će da eksplodira kao reaktor 4 u termoelektrani, to jest nuklearnoj elektrani Černobilj, došlo je vreme da surduknem papriku u ovo. I to radim sad. Ponavljam, može bez ulja, apsolutno može bez ulja. Opa! A, dramaturgija! Znači, surduknuo sam ovamo, sada batu treba nešto da nečim mešam, jebi ga. Može ovo, može šta hoćeš, može i kašika koga jedem. Ako nemaš kašiku, uzmiš ovu špaklu za zidanje, jebe ga. Malo smanjiš vatru, razumeš, da ne bi eksplodiralo sve.
Jer kad staviš hladnu papriku u vrelo ulje, možda se zove eksplozija od 2 do 4 megatona. Zvuči vam poznato? Dok se ovo ovde jebendiše, ja uzimam buraz tanjir, brete. Tri jaja rokam. Jedan. Drugo. I treće. Mešam jaja. Vidiš, ovaj pokret ruku se stiče godinama, razumeš? Znači, sve iz globa, razumeš? Znači, ovako. E, tako. Kad smo jaja izmutili, nosimo ih ovamo, u papriku koja je već počela da se topi. E, surduk će jaja, brate. Unutra. Vidiš. Naravno, može paprika i više da se ispeče, može i manje, ko to koliko voli. Ja volim da malo osetim da je nekad to bila paprika, da je baš ne zapalimo. Naravno, čim sipate jaja, odmah se cela stvar utiša i ne dere se toliko, što je baš ono gotiva, brate. Sad se ovo meša. Dok se jaja ne stegnu, znači da budu onako, kako bi rekao, čvrsta, razumeš? Znači, sve ovo što smo sad nabrali koštalo je 89 dinara, a ne 99, kako sam rekao, zašto ne znam da računajmo sa kecim matematike. Pošto je meni ostalo, znači 10, to jest 11 dinara, ja ću da se sad luksuziram i da ubacim i malo soli unutra, mada ne morate. Mislim, ko voli da jede neslano, nek jede, možete i šećera, sve jedno. Dakle, ubacit ću malo soli da bi oplemenio celu stvar. Dva prstohvata soli koštaju bukvalno 0,0001, dinara, centa, kurac, palca. Ali nema veze, ne prodaje se na pomalo, tako da i ne morate se odubaciti. Uglavnom, još mešam ovo. Ponavljam opet, ne morate staviti ulje, zato što se lepi i sa uljem, tako da isti kurac, ima ulje, nema ulje, zalepit će se. Ovo je klopa, bato. Mislim, zalepilo se, evo vidite i sami kako se zalepilo, a stavio sam ulje, tako da uopšte ne morate stavljati ulje. Dakle, dobili smo zdrav i kaloričan obrok, mislim zdrav, zato što ima papriki, inače jaja, dobro, jaja nisu zebaciju. I leba čisto da onako zacementiraš. Znači, šta je bitno kod hasanja klope do 100 dinara? Da zacementiraš i da se ne ugušiš. Znači, leba cementira, ali i guši. A ovo ne cementira, ali i ne guši. Tako da u kombinaciji možda se preživi. I to možda se jede ovako, znači najlaganije uzmeš lebac. Uzmeš ovo. I klopaš. E, a ima i prenosiva varijanta svega ovoga, a to se radi na sledeći način. Znači, ždereš ovo sa sredinom leba, sa sredinom, ponavljam, leba, dok ti ne presedne ova. Znači, uvek je bitno više leba, ovo je samo da zajebeš čula ukusa. I vadiš leba, jedeš dok ga ne izdubiš. Ja ću sada demonstriram kako izgleda leba kad se izdubi. Znači, ovako. Viš. Kao pizda od krave kad izlazi tele. E sad, prenosiva varijanta, znači, pretpostavljamo da smo ovo pojeli sa ovim. Što je ostalo od ovoga, radimo prenosivu varijantu. Znači, paprike i surduk ćeš u rupu na lebu. Evo ga. E, to. I ovo uviješ u novine i možda nosiš na bauštelu najlaganije. Dakle, evo snimit ćemo izbliza kako bi ovo trebalo da izgleda. Znači, pogledajte vi koliko je ovo lepo i seksi. I znači, jede se kao klasičan sendvič, ovaj, tu nema šta. Tako da, paprike i jaja za kas do 100 kinti. Jednostavno, ovo jelo mora da nađe mjesto u mom serijalu No Life Kas do 100 dinara. Ili ti do 1 dolar. Ljudi, hvala što ste gledali, ljubi brat, sve zajedno. U jaja,
jednu papriku iznad. I vidimo se u narednom kasu. Aj, pozdrav!